A za sve ljubitelje stripa, evo lepe vesti. Jubilarni 10. po redu Novosadski strip vikend održat će se predstojećeg vikenda, dakle 9. i 10. u Fabrici, ali nećete morati baš toliko da čekate da uživate umetnosti zasnovane na stripu. Već danas počinje prateći program festivala, a naša Sanja Homa će nam reći gde i na koji način ćemo moći da uživamo u toj zanimljivoj umetnosti. Sanja, šta je prvo na redu što će najaviti vikend stripa? Evo, mi ćemo vas ovom prilikom povesti u jedan kratak obilazak stripa. Zapravo, radovi Saše Jovanovića izloženi su ovde gde se mi nalazimo u Francuskom institutu u Novom Sadu i to će biti prva stvar koju ćete moći videti već danas. Više o svim događajima i jedna vrsta našeg vodiča kroz narednih 5 dana kada je u pitanju festival stripa bit će Tanja Gavrilović. Tanja, ja sam već rekla da ovde imamo radove Saše Jovanovića, koji je poznatiji po svom pseudonimu. Max von Fafner, tako je. Izložba se zove upravo tako, Fafner Saše Jovanović, i on je, kao što ste rekli, poznatiji po tom pseudonimu pod kojim objavljuje, pod kojim crta za strip albume koji su sada objavljivani isključivo u Francuskoj. Dakle, ovo je ekskluzivna prilika i premjerno mogu ljudi da ga vide i ovde u Novom Sadu. Tako je, u pitanju zapravo naš sugrađanin Saša Jovanović, kojeg naši sugrađani možda i ne poznaju dovoljno, zato što naprosto sada objavljivo isključivo u Francuskoj. Da li znamo zašto? Pa prosto ti albumi nisu do sada prevedeni na srpski, ali nadamo se da će biti prilike. Evo i Milan Jovanović u izložbi ćemo moći da vidimo u petak. Tek ove godine je njegov album Ars Magna preveden na srpski u saradnje sa System Comicsom. Tako da do sada jeste objavljivo neke druge albume, ali ono što je sada objavljivo u Francuskoj nije objavljeno još uvek u Srbiji. Tako da sve pozivamo u 7.30 da dođe večeras u Francuski institut i da pogledaju ovu izložbu. Da kažemo nešto i o njegovim samim radovima, po čemu su oni specifični, osim po tome što nije objavljivao ovde? Ono što se nama jako sviđa je način na koji on konstruiše strip tablu, način na koji on montira zapravo čitavu priču, ta smena krupnih kadrova sa snažnim zoomovima, vrlo interesantna, vrlo interesantan kolori takođe. Zaista jedna I ono što je možda najinteresantnije je zapravo to što će kroz njegove radove koji su ovde izloženi u pitanju serijal Kartago, deo izložbe posvećen serijalu Kartago, takođe publika moći da vidi i deo izložbe Milana Jovanovića koji je posvećen takođe serijalu Kartago u petak, jer su obojica rade na tom serijalu. I strašno interesantno vidjeti na koji način dva umetnika pristupaju istom serijalu, istom univerzumu i na koji način svaki od njih ga interpretira. Zanimljiv program. Jedan deo njega će se održati na Brod teatru u sredu. Tako je, u sredu u 21 čas projekcija filma Aja iz Jupugona. U pitanju je animirani film koji je zapravo ekranizacija strip albuma koji je nagrađen 2004. godine u Angulemu nagradom za najbolji prvi album. Vrlo interesantna priča o devojkama iz jednog sirotinjske četvrti prestonice obale Slonovače. Meni najzanimljiviji dan je zapravo četvrtak. Tu učestvuje Muzej savremene umetnosti i svi ljubitelji stripa, uključujući i one najmlađe. Pa ja bih te zamolila da nam otkriješ o čemu se radi. U pitanju izložbe kolektiva Novo doba, dakle, treba naglasiti sve ove izložbe, naravno radimo u saradnji sa Studentskim kulturnim centrom Novog Sada, koji je organizator vikenda stripa. Ove godine mi učestvujemo tako što jedan deo programa je i kod nas, a tradicionalno sarađujemo, takođe i na ovoj izložbi kolektiva Novog doba, koji je beogradski kolektiv, a koji vodi jedna francuskinja, Jeana Marcadet, dolazi u Novi Sad, imali su svoju izložbu u našem institutu u Beogradu u junu, sada dolaze u Novi Sad i oni će predstaviti zapravo svoje radove koji su posvećeni onome što se naziva nesvrstani strip. Alternativna ilustracija, avangardna ilustracija, i to će biti u 8 sati naveče, a pre toga u 16 časova će održati jednu radionicu koja će biti otvorenog tipa, namenjena i deci, ali mogu da učestvuju i odrasli. U pitanju je radionica zajedničke izrade stripa. I to su sve koraci koji nas vode do petka, 9. septembra, kada će se i zvanično otvoriti festival stripa. Tako je, u sekciji Fabrika, naravno, tradicionalno već mesto za gde se skupljaju svi ljubitelji devete umetnosti. U 21 čas bit će otvorena centralna izložba Milana Jovanovića. Nama je zaista veliko zadovoljstvo što ova izložba konačno dolazi u Novi Sad. U martu je bila predstavljena u Francuskom institutu u Beogradu, u avgustu je bila prikazana u Nišu, sada konačno dolazi i u Novi Sad. Milan Jovanović je zaista jedan od naših autora koji objavljuje albume koji su u Francuskoj među najprodavanijim albume, koji dostižu neverovatne tiraže, a evo tek ove godine jedan od albuma Ars Magna objavljen u Srbiji. Hvala mnogo, Tanja, na svim ovim informacijama. Hvala vama.
Dakle, strip nedelja može da počne večeras od 19.30 upravo ovde u prostorijama Francuskog instituta u Pašićevoj 33. Nadamo se da ćete doći, a narednih dana, čuli ste, menjaće se lokacije, ali će iskustvo biti dragoceno za sve ljubitelje stripa, pa i one najmlađe, i tako ćemo ući i u vikend u festival stripa koji se tradicionalno već održava. Ovo će biti jubilarni 10. put, pa zato očekujemo i poseban sadržaj. Naravno, moram da kažem samo da su svi sadržaji besplatni. E pa Sanja, kada nam tako bogato opišeš celu ovu nedelju, čini se da će petak brzo. Hvala ti puno.